paralelno s tim bi destimulisali korištenje javnog prevoza, uveli neke tehnike o kojima ću ovo sad baš pričati. Znači, sa 200 miliona dodatnih mi možemo da uštedimo između milijardu i po i dve i sigurno mnogo više, jer ne postoje prave studije, barem ja njima nisam imao pristup, a koliko vidim pristup drugih gradova u svetu koji su uveli javni prevoz je isto siromašan ovih reći. Ovo su predlozi plana za stvaranje modernog, kvalitetnog, udruživanog sistema javnog prevoza. Ovo nisam ja izmislio, ja nisam Tesla, ja se bavim menadžmentom inovacija, upravljanjem inovacija, znači, ali to su inovacije koje ljudi već su smislili, ja samo gledam gde mogu da ih implementiram. A ovo su bili predlozi ljudi sa interneta, pošto mi je direktno demokratska platforma i ovo promovišemo dve godine koncept. Evo šta su oni predložili. Smanjenje cene karata i objedinjavanje zona. Znači, mi imamo sad ITS 1, ITS 2, prigradska i gradska zona. Neko ko je nezaposlen treba dođe u grad, treba platiti 4-5 hiljada dinara. Znači, to je ludilo. Sezono, to znači ne možemo. Predlaže se ujedinjavanje tarifnog sistema, znači da sve postane jedna zona, i da se smanje cene karata. Cena karata je predložena 20 dinara, da bude za jednu vožnju 60 dinara dnevna, 700 dinara za, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Korištenje biogasa za vozenje javnog prevoza smanjili bi troškove rada, drastično. Ti troškovi bi ostali u zajednici i bili bi redistribuirani, tako da ne bi imali odliv kapitala. I posljedice zagađenja bi drastično smanjili, jer sam javni prevoz proizvodi ogromne količine otrovnih gasova i buke. Tako da, to su dve stvari. Uvođenje direktne naplate od preduzeća. To je isto predlog, znači da se uvede da svako preduzeće, malo, srednje i veliko, malo, ne znam, dva, tri zaposlena pa na više, direktno po svakom zaposlenom uplaćuje u fond javnog prevoza mesečnu sumu kojom obezbeđuje prevoz svakom zaposlenom. Naravno, nezaposleni studenti, džaci, svi ostalo ne bi plaćali, jer i ne mogu da odakle da plate, ali bi firme na taj način direktno uplaćivali, ne bi bilo posrednika i ne bi bilo ni potrebno za sistemima kontrole karata i naplate i ovo, koje se koštuju 9-10 miliona, možda i više sada tako. I plus oprema i ovo i ono. Uvođenje transportne takse. Francuska je uvela transportnu taksu od 0,5, zavisi kako ne, od 0,5 do 1,5%. Ta transportna karta, iz te transportne takse u Francuskoj se finansira 50% svih troškova javnog prevoza. Znači, pazite sad to, 50% svih troškova javnog prevoza. Samo davni iz ove stavke finansira. Znači, mi kad imamo neku malu taksu njima, s obzirom na promet, oni plaćaju neku, ko zarađuje više, plaćaju više, ko zarađuje manje, manje. Znači, šta, kako bi mogli još da finansiramo javni prevoz. Preusmjeravanje dela prihoda akciza na gorivo i takse za ekološku zaštitu u budžet javnog prevoza. Vi ako pogledate Infostan, svi plaćate ekološku taksu. Jer neko nekad pitao gde taj novac ide i kako se taj novac troši. Zar ovo ne treba duže u tu ekološku taksu? Onda da je, ne znam. A akciza na gorivo. Gde idu te akcize za gorivo? One treba da idu u finansiranje javnog prevoza koji će smanjiti, redukovati i smanjiti broj automobila i povećati broj korisnika javnog prevoza, zato što će se subvencionisati 100% javni prevoz. Parking servis, prihod od parking servisa, da li to Bogotac zna gde ide? Imamo dve firme u Beogradu koje su građene na parking servis, one unajmljuju radnike za naplaćuju gradu užasno je s nama, a te privatne firme isplaćuju radnicima pola. To se ne zna ko šta plaća i radi. Deo od saobraćajnih kazni, i što u Francuskoj i drugim zemljama, saobraćajne kazne se finansiraju, idu u budžet za javni prevoz. U Francuskoj je to isto slučaj. Onda imamo smanjenje broja službenih automobila. Koliko je ovde ima službenih automobila i kolika je potrošnja godišnja goriva? To ne postoje podaci, to je isto predmet, treba da bude predmet jedne studije. Ali ja verujem da je to isto koliko i ceo javni prevoz, možda i još više. Tako da,
mi te automobile poklenu domovima zdravlja i ustanovama kao što su prihvatilište, stratište i ustanova od značaja, a gospoda duđu lepo u te autobuse pa da žive sve što mi doživljavamo i da se prevoze, pa onda da vidi koliko je u stvari taj prevoz dobar ili loš. Da znaju zašto su na javnoj funkciji, funkciji treba da rade za narod, oni ne rade, da vidi kako je to, pa da počnu da rade. Povećanje poreza na dobit, to je isto jedan od predloga sjajan, znači progresivno oporezivanje o kojem mi pričamo, znači ako zarađuješ malo ne možeš da platiš ništa, ali ako zarađuješ milijardu evra, ne možeš da platiš 15% kao i onih koji zarađuje 20.000 evra. Znači možeš da plaćaš mnogo više. Kako si prvo ti došao u poziciju da, da zaradiš milijardu evra godišnje? Ili pre? Da, ali imaš ljudi koji sad zarađuju. Znači, znamo te podatke struje i magle i ovog i onog. Koji su imamo? Ovdje što imamo? Samim tim, što bi uložili u javni prevoz i što bi atraktivnost javnog prevoza bila veća, oglasni prostori, cena oglasnog prostora bi se povećala. Sada to radi jedna firma, Viva, kako se zove, Aqua Viva, ne? Ana Quattro, koja ima lobby, jer drži monopol. To je ta što oni, tokom ove predizborne kampanje, su mnogi doživjeli izliv bilborda u mozak zbog njih. Znači, to bi trebalo da vidim, to, oni koriste struju za sve te bilborde. Ljudi, ko plaća tu struju? Mi? Koliki porez plaćaju na, na dobit? Znači, milijardu je ta firma Alma Quattro imala dohodak 2012. godine isto. A od te, ta milijarda je mogla se slio u javni prevoz, dakle se finansira javni prevoz. I u samim autobusima imamo neke firme, Masel i ne znam šta, kako se zovu, koji isto beru kajmakam i... Predlog. Sljedeći, uvođenje takse za ulazak u grad i centar grada sa izuzećem taksistima i licima sa invaliditetom. Šta bi to značilo? Dolazite u Beograd. Gledate u Beogradu, naplatna rampa, ulaz je 500 dinara. Imate parking, postavite auto, platite ga 100 dinara i vozite se cijel dan javnim prevozom. Možete da birate. Rešite da uđete. Platite 500 dinara, dolazite do centra grada, treba da pređete ovaj most. I uži deo grada, taksa za ulazak u grad, prelazak mosta i ulazak u centar grada, još 500 dinara. Pa ako hoćeš, uđi. Ako nećeš, se ostaviš auto, sedneš na autobus, lepo, i za 100 dinara se voziš ceo dan, ili 60, koliko smo rekli. Tako? Parking platiš tih 60 dinara, i taj prihod iz parkinga ide tamo. Svima lepo. On ne mora da radiš o parking prostoru i o ovom i onom. Ne, da će neko da mu obije automobil, da će neko da ga udari, da će nađe koliko će vremena da izgubi. To je isto ogroman trošak. Trošak 700 miliona evra je procenjeno da je u Francuskoj samo trošak toga što ljudi ne mogu da nađu parking mesto. Vreme koje izgube traži parking mesto. 700 miliona evra godišnje u Francuskoj trošak toga. Vi ste zamislite ovo. To su neki troški o kojem ja sada ne mogu da pričam, ovo samo početak. Ovo treba da bude poziv ljudima da se... Da stručnim ljudima iz raznih oblasti, imamo sa poljoprivrednog, tehnološkog, tehničkog, mašinskog, geološkog fakulteta i sve ostalo, da dođemo da napravimo jednu studiju, da tražimo podatke i napravimo studiju, predočimo, ali evo kao što sam ja pokazao, nema tu mnogo filozofije. Iz ovoga se vidi. A šta je onda sljedeći predlog? Uvođenje aktivne registracije za vlasnika automobila. To je ono poslednje, u zadnjih godinu, dve dana je počelo o tome da se pričao, genijalna jedna ideja, kojem bi znači, svi koji voziš više, plaćaš više. Voziš manje, plaćaš manje. Zašto? Zašto mi koji nemamo automobile, plaćamo sređivanje tih puteva i svega toga, neko tamo arči? Zašto neko ko ponekad vozi, plaća isto koliko i onaj koji svaki dan vozi? Zašto mi plaćamo troškove automobilske mafije, automobilskog lobija, proizvođača i svega toga? To oni treba plaćati. Ili korisnici tih automobila, na osnovu pređenih broja kilometara. I to bi imali ogromne prihode u kasu na osnovu toga. Sad možete zamislite, znači subvencionisanje taksista, kažem, za prelazak na vozila sa pogonom na biogas, etc., etc., izgradnja biciklističke infrastrukture, smanjenje broja automobila. To bi bio prostor za bicikliste, rekreativce. Bezbednost saobraćaja bicikla.
drastično povećala. I imali bi, ljudi bi koristili bicikle. Zamislite sad ako biste uveli još sat vremena gratis prvi, pa ti možda se odrežeš da posle se vratiš. Zamislite koliko bi to povećalo, rasteretilo u Holandiji slučaj. U Barceloni, ti su sad smo bili to isto slučaj. Zamislite koliko bi fitness sam utjecao to na naš fitness, naše zdravlje. Kad mi se na vreme koju koristimo biciklu. Ko ne bi kad je lepo vreme koristio biciklu, odnosno se gužu u javnom prevozu. Mada to ne mora da bude tako, kažemo, uloži se duplo više, prvo je autobusa se poveća duplo. I znači imamo uvođenje besplatnog korištenja bicikla, to o čemu sam pričao. Idemo dalje. Da ne dažem puno ove, malo je ove dosta. Ovo je petica za javnog prevoza, spas javnog prevoza. Prvo što kažem, pređem na tu peticu koju smo počeli i za koju smo skupili preko 6.500 potpisa i predaćemo u narednih nedelju dana tu peticiju, o tome ćemo pozvati sve medije koji su pozvani danas, ali nisu došli. Jeste vi iz medija? Ne, o, ulici za biciklisti. Iz uprave, gradske, nisam. Ulici za biciklisti. A, ulici za biciklisti. Znači, dobro, evo, reći vam kolega, pričao sam o tome koliko ste vi izloženi tim otrovima i svema tome u odnosu na ostale korisnike. Šta sam htio da kažem? Šta sam poručio? Peticiju. Predat ćemo samo kopije potpise, jer ne damo originale, skupljat ćemo i dalje, ja se nadam ovo isto poziv svima vama koji ste ovdje i svima koji će nas gledati, da se okupimo i da nastavimo tu peticiju. Nažalost, ta peticija nema nikakvu vrednost u ovoj zemlji, kao što nema ni narodna inicijativa, onemogućena, ni i referendum, koji su sastavni deo direktne demokratije, to je stvarno demokratsko društvo, oni su onemogućeni potpuno. Ali, ajde da skupujemo, ajde da krenemo, da vidimo da li će oni ostati gluvi na sve to. Oni su javna administracija, treba nas da sluša. Jednostavno, mi moramo da krenemo u to, znači niko neće drugi krenuti. Ako čekamo mi neki da se pojavi neki pošteni političar, nikad to nećemo da očekamo. Znači, sve je to, kao što vidite sada, posle posljednjih izbora vidite da u stvari sve to obmenjenih članskih karata i ista priča. Znači, osim momentalnog raskida ugovora sa firmom Apex, koju tražimo iz 2 godine, i koje je navodno raskinut, u šta ne verujemo, planira se promjena sa Apex na Bapex, ili ne znam kako će se zove. To jest, oni će otvoriti sada, planiraju otvoriti direkciju, službu u okviru, novu firmu, direkciju za javni prijevoz, koja će se praviti prodajom i naplatom karata i kontrolom karata. A aparate planiraju da iznajme od NN lica blisko k njima, koji će nam naplaćivati i onaj iznos od 90 miliona eura godišnje, čisto na posle rađe za parac. Znači, oni su to kao navodno ispunili, međutim to nije. Mi smo tražili da to bude vraćanje, uvođenje sisteme elektronskih karata, ako treba da postoje, jer to je nepotreban trošak, ako ga subvencionišemo 100%, smanjujemo troškove za oko 20 miliona eura godišnje. Razmislite o tome, da li je bitno dobro da uvedemo uopšte tu naplatu karata ili da ga napravimo 100% subvencionisanjem. Da bude to u okviru GSP-a ili Direkcije za javni prevoz. Oni to sad hoće da otvore novu firmu, zaposle nove njihove bliske ljude, a ljudi u GSP-u će dobiti otkaz i će sediti tamo i postaće tehnološki višak kojima će oni opet oprati otpremljeni od našeg novca i milina. Šta kažemo, veće ulaganje i modernizaciju GSP-a i vraćanje statusa ekskluzivnog prevoznika. Ono što mnogi ne znaju, da je na jednoj sednici 2012. godine ukinut status ekskluzivnog prevoznika GSP-u i time dat otvoren prolaz za privatizaciju koja je planila potpuna sljedeće godine 2015. Firma je bila Veolia. Onda smo ih raskrinkali, oni su sad to promenili, sad je to Arriva. Oni su znači samo zamenili imena i sada Arriva je kandidat za da bude ekskluzivni prevoznik, kome ćemo mi subvencionisati, a privatnik taj neće plaćati, jel te, nikom ništa, vidjeli ste njihov autobus, ako niste zapazite, gori su nego GSP-u. Privatni autobusi su gori nego GSP-u, to je čisto otimanje para. Imate tu liniju 20 i nešto, ne znam, 26 ili šta, neki mali autobus koji se obraća, a naplaćuje nam kao da je veliki autobus. To su neviđene prevare. To su ljudi, to. Ja sam za bezetnog, nisam bio ovdje 7-8 godina kad sam došao, vidio sam 2000-te šta se dešava,
Otišao je sam vidio da oče, vratio sam, mislim da je bolje kad sam bio ovo strašno, gore nego Dragan Milošević. Znači, tražimo veće ulaganje u modernizaciju BSP-a. Javno preduzeće i javni prevoz su zajedničko dobro. Postoje stvari, ja nisam komunista, socijalista ni bilo šta. Znači, možda se kaže da sam socijalno orijentista. Ali poštujem privatne inicijative. I bez privatne inicijative nema ništa. Ali, sa osnovnim ljudskim potrebama nema trgovina. Struja, voda, prevoz, komunalne usluge, to je isto veliki biznis na koji hoće da privatizuju, to je pokušao taj, je li onaj, šta je bilo, kako se zove, neki operator, Dulić, tako, da, turbo operator, i ušavljaju dalje. Da se u javni prevoz uloži u GSP, mi imamo GSP kakvi privatni prevoznici. Oni ne plaćaju, ni, oni imaju vozače, nezaposlene. Ja bih tim ljudima omogućio samo isplatiti te autobuse i voziti na nekim linijama, ne možete zaraditi. Ne može to na foru da se zarađuje. Nama na kičmu. A plaćamo ih kao da voze visoko turističke autobuse, da voze za tim ljudi nazad, svakog dana. Ne možete zaraditi. Ono što sam ja dobio na osnovu informacija, euro zarez 8 do 2,2 plaćamo ih po kilometru. Toliko se plaća visoko turistički autobus do Atine i nazad i jeftinije. Znači, tražimo onda treća stavka, jer uvođenje novog tarifnog sistema, smanjenje cene karata, ono što smo rekli 20 dinara za jednu vožnju, 60 za ceo dan i objedinjavanje u taj jedinstveni integralni sistem, tarifni sistem, gde bi vi mogli odavde do Lazarevca putujete po istoj ceni. Transparentno upravljanje javnim prevozom, to je ono što je možda i najbitnije u celoj ovoj priči. Zamislite vi da radite, a vjerovatno neki od vas rade, u privatnoj firmi, dođe vama gazda i kaže, e, reci mi danas šta smo imali na računu, ti piši, molim, kaj bre račun? Kako pokaži mi bre račun? Trebam ti mi pokazujem, kao bre, da, bre, nešto sve u redu. Kad bi uveli javnu kontrolu, da to bude, a sad je moguće, samo račun, račune svih javnih preduzeća obrnemo, da mi u svakom trenutku vidimo promjene na računu, 24 sata dajte dnevno, 7 dana u nedelji, postavimo kompjuter u svim mesnim zajednicama, ako nema kompjuter, dođemo u mesnu zajednicu sebi, besplatno korišće, Wi-Fi, možete dođeti, možete svoj kompjuter, u deca koja će vas pokažu, naučiti kako da radite, ništa ne znate. Vidite tamo konkurs za posao, pa kaže, raspisani su svi konkursi, pa vidite i kakve su kvalifikacije, pa možete da glasate koga ćete da primite, ili da kažete, rođeni, glasajte sa mene, glasajte na mene, pa da najbolje primamo, a ne da, ko danas, da primamo filozofe na mesta koje nemaju veze sa filozofijom, itd. itd. Znači, korupcija bi bukvalno bukvalno smislu nestala preko noći, jer već postoje ti projekti koji su uvedeni u Brazilu i tamo, vamo, ima neki projekat Open Government koji je desetkovo korupciju u Brazilu, iako je tek posle obaveza, tek posle mjesec dana da oni objavljaju. Ja vam potrebno uopšte za tim. U realnom roku, to bi nestala bi korupcija, znači znali bi svaki šraf, kaže kupio 1000 olovka, milijon dinara. To olovka, 1000 dinara, daj nam, pa vidite, da nema veze s mozgom, da može jeftinije. Pitali, gde su tih 1000 olovka? Pa ja tamo, upravo za borbu protiv organizovanog kriminala, odmah dođe i reši stvar. Mi danas imamo situaciju koju ne znamo šta se desi. Upravo to je ova borba za održive zajednice, za revoluciju u transportu. I s tim u vezi, znači ovo što sam uradio, uradio sam kao jednu inicijativu, koja sada, ako uspemo ovo dobro da prebacimo na internet, treba da se širi dalje, da ljudi čuju priče. Znači 200 miliona, 5 milijardi. Ako povećamo još 200-300 miliona, ulaganja godišnja u javni prevoz, možemo da smanjimo troškove automobilske kulture za 2,5 milijarde. Po nekim grubim procenama, mene je žao što ti danas ljudi nisu ovdje koji su radili sa mnom na celoj ovoj studiji iz raznih sfera i oblasti, ljudi koji se bave obnovljivom energijom i to je izgradnjom postrojenja za biogas, kažu da bi u Beogradu izgradnja tih postrojenja, koja bi mogla zadovoljiti sve potrebe Beograda, bila oko 200 miliona evra. Kao što ste vidjeli, 100 miliona možemo da dobijemo ili 150 miliona možemo da dobijemo, znači oko 100 miliona možemo da otplatimo za 2 godine postrojenja, ako kažemo da su tu troškovi, pošto subvencionisane, pošto to donošenje, odvajanje smeća bi subvencionisali, prevoz, radnici koji uplatili, recite 5 godina možemo da isplatimo sva postrojenja.
za prevod biogasa, i da sredstva bi osnovno zajednice mogli dalje da ih udružimo u obnovljive energije, energije vetra, i da dobijemo potpuno energetski nezavisne zajednice. Ima još nešto tamo? Ili nema? Aha, dobro, ovo je to. Znači, što kažemo, momentalno uvođenje besplatnog javnog prevoza, kažem, ja i ljudi koji, vi koji smo ovdje u kampanji, jeli, zalažemo za uvođenje 100% subvencionisanog javnog prevoza. To je ta greška, nije besplatan, ništa nije besplatno, to je tačno, ali subvencionisan prevoz, to zahtevamo, ali on treba bude 100% subvencionisan. Već juče, već prošle godine, već godinama nazad, za osobe sa invaliditetom, đake i studenti, za đake smo se izborili, sad ćete se 2011. godine, pod pritiskom oni su uspeli, zato što je to kršenje osnovnih ljudskih prava. Znači, osnovnih, vi imate, vama se ograničavaju druga ljudska prava, izvršenje drugih ljudskih prava, tijelo što vi ne možete da odete u dom zdravlja, što ne možete ovo, što ne možete ovo. Znači, indirektno utiče na ostala građanska ljudska prava, to što nemate novac u ljudi prava. Osobe sa intelektualnim poteškoćama, rekli smo samohrani roditelji, stare, nezaposlene, penzionere. Sve su to kategorije ljudi koji već trebali imaju javno besplatno, da se smanji cene karta ovdje, da se napravi jedna studija, dobra, koja će tačno dati podatke, crno na belo. Ovo su podaci koje sam ja iznao, to su podaci znači Svetske banke, Svetske zdravstvene organizacije, Viktorija instituta, svih relevantnih institucija ovog sveta koji se bave ovim pitanjima. A ovo pitanje nije dovoljno proučeno nigdje u svijetu. Talin je uveo sada besplatan javni prevoz, oni su se opredelili samo na to da od taksi plaćenog poreza, plaćenih na prijavljenih ljudi u gradu, povećanje broja prijavljenih ljudi, da će vratiti tu razliku u ceni. Ne znam da će to da uspe. Hesloft je vratio na karte zato što nije koristio, uveo je opet karte, posle 10-15 godina bio besplatno, zato što opet jeli ne koriste sve ove tehnike koje su potrebne da bi se smanjili troškovi, da bi se povećala priliv u javni prevoz. Imamo i dalje u Brazilu, Chengdu imamo u Kini, koji je 14 miliona ljudi, ima besplatni javni prevoz. Imamo Pariz sad od pre par dana koji uveo besplatni javni prevoz, zato što je zagađenje toliko, zato što troškovi će tek izračunati. Tako da se iza priče o tome da nema besplatnog ručka, krije jedna velika laž naših političara, koji kriju to da je taj besplatni ručak subvencionisan 100%. I da oni imaju jednog momka koji naplaćuje karte. Da taj ručak i uzima neku lovu i ovaj, koja je Vuk Magarac. Evo, na ovom koristim priliku da vas pozovem, jeli, da koristite što više bicikla i da se pridružite kampanji koja je u toku i koja se odvija već godinama za prelazak na te alternativne načine transporta koje mi koji smo fizički i psihički sposobni možemo da upražnjamo, ali ima nažalost onih koji ne mogu. Jer manje više to je to, imamo ulaganje 200 miliona, vršno s 5 milijardi, pa vi razmislite. Eto, to je to. Ili ima neko neka pitanja? Reci. Marko, ja sam dodatno za uvođenje još ortopedice. Kako se? Pa evo, u pitanju o parking servisu je komunalna. Pa dobro, to nije loša ideja, treba da se objasni. I ovo je, znači, direktna demokratija. Filip bi sada trebao da ima priliku da izađe i iznese svoju ideju, da nađe ljude koji su misle slično kao on, da se napravi koncept, da se predloži kao inicijativa i ako se prihvati, to ide na referendum, ako se ne prihvati, žao mi Filipe, i to je to, isto kao i ovo. I ovo je suština prave demokratije. Ovako treba da izgleda, mi među sobom moramo da diskutujemo, da pričamo, da pokrećemo nove inicijative, ne možemo mi očekivati da neko to drugi od nas uradi. Zato svi ovdje koji smo ovdje, svi koji nas budu gledali, treba da se ujedinimo i da uradimo nešto. Jer ako očekujete da ja to uradim, od tak posla nema ništa, ja sam već skoro ovo sedeo, a ništa nisam uspio da uradim. Ali evo, daj se od sebe. Drugi, ima neko pitanja? Ja bih da dodam, ja sam evo ovdje sa mojim kolegom Slađanom iz udruženja ljubitelja železnice, a ja sam opet iz Jugocikla kampanje. Znači, mi se zalažemo
u ovom prvom udruženju koje sam naveo za što veću upotrebu šinskih vozila, tramvaja, vozova, znači sve ono što radi na struju, jer postoje naravno i dizel vozovi, ali mi se trudimo da što više se elektrificira, što više ide na struju. U ovom tom predavanju lepo si ga smislio, ali nisi pomenuo tu jednu stvar, a to je električna vozila. Znači, bilo koja električna vozila, bilo koja. Da li drumska, da li šinska, da li... Znači, električna energija i električni motori su prevazišli motore za unutrašnje sagrevanje. Ovo je električna energija dobija iz obnovljivih izvora. Slažem se. Ne na ugalj, kao što se dobija danas. Slažem se. Bez obzira, znači, da li motori za unutrašnje sagrevanje koriste biogaz, to je opet zagađenje. Daleko manje nego... Ali to je zagađenje koje se širi, znači svako vozilo za sobom... Biogaz ima negativni otisak. Zbog čega? Zato što se metan čisti, koji bi inače otišao u vazduh, prvo tu imamo kompletnu kapturaciju, tako svega toga, plus pročišćava se njegovom nadogradnjom od elemenata koji su neki po 100 puta toksični od CO2. A emisija je toliko mala da je to negativni otisak kada uporedite sa emisijom metana. Yes. Ali je bolje ako taj metan pokreće električnu, znači elektranu koja radi na biogaz ili na metan ili na bilo koji gaz, jer se na jednom mestu vrši emisija, ma koliko mala. Ali ako svako vozilo pojedinačno raznosi tu emisiju, onda je to mnogo... Kako da mi, apropo metroa, da isto to kažemo, ta glupost o uvođenju metroa, tramvaj, trolejbusi, proširivanje autobusa, tramvajskih trolejbuskih mreža. Mi smo imali do Novog Beograda trolejbusi. Najjeftinije i najrentabilnije. Tramvaj i trolejbusi. Evo, mi smo... Ja i Karlo, kada smo radili ovo na procjeni, koliko se godišnje potroši goriva, ovdje se zaboravio još jednu sitnicu. Mi si rekao, kako mi je stanju gradski saobraćaj, gradsko saobraćajno preduzeće? Koliko su stara vozila? Koliko ta vozila više goriva troše u led gasu? Znači, potrošnja dve tačke i dalje udaraš decimale. Da, naravno, sve su to stvari koje... I to geometrijskom progresijom, ne linearno. Evo, 100.000 litera dnevno troši GSP. Ja mislim da je više. I 100.000 privatni prevoznici. Ne. A da nije možda i 600.000? 65 miliona litera prizađe godišnje. Su ogromne, 65 miliona treba platiti, dovesti, zamislite sad taj transport i odliv kapitala tamo. Ali recimo da je realnost 500.000, umjesto ove cifre koje si rekao. Pa, ali nije, to treba utvrditi. Dakle, ovo je realnost na osnovu informacije koje ja imam, zvaničnih informacija. I zašto se veliko novca odliva i ulaže? Nisu to samo neče provizije. Sve su to. Znači, tu smo između 100.000, kako si rekao, i 500.000. Čega 100.000? To na goriva? Da, dnevno. Ili se samo tako prikazuje? 200.000, a gdje se prije ovo? Znači, onda imamo javne službe koliko troše još, 150.000-200.000. Imamo i čišćenje od gradska čistoća i ovo i oni, gradsko zelenilo. Sve bi to moglo da se koristite javne službe i mogli da se povuče na taj biogaz. Imali bi, zamislite, imali bi svako mesto u Srbiji bi moglo da ima pokošene puteve, ljude zaposlene iz sela, trebali bi da budu u radijusu 5 km postrojenja, tako da bi bilo isplativo, mogla bi energija i da se napravi pročišćavanje, najisplativije da se pročišti za gorivo na sadržaj metana 98-99%, tako da bi se moglo da se eksploatiše, tako najisplativije. Nego što sam još to da kažem, nemam problem. Treba neko još nešto da pita? Treba sam još da pitam ovo. U najavi je bilo akcija Ne dam da mi poklone moj Beograd. Dobro. Šta je od toga bilo? Da li je ovo, si bio otisano sa ovim? Jeste, naravno. Pazite, više od protesta nema ništa, niko ovde neće da ustane. Ja sam toliko puta pravio te proteste, zvao, rekao kad dođe, ja sam rešio da se borim s njima znanje. Kad bude došlo da se ljudi budu probudili, sami će izaći na ulicu. Ne treba njima čobanim koji će da ih vodi. Ja iznosim informacije, možete te informacije provjeriti, pametnom čoveku je ovo dosta da zaključi i da se pokrene. Od mene dosta. Napravit ću još jednu trivialu da nekada... Ovo nije personalna stvar, jer mi se bavimo time. Kao organizacija i
Ja pričam o pojedincima, mi kao pojedinci treba su jedni. Uđivali smo pozdrav svima vama ostali. Sad je problem komunikacije između svih nas. I taj problem sam teo da ukažem. Znači, paralelno radimo isti posao, a nemamo rezultate. A ovo je... Nešto da udružimo s nami. E, ovo što sam ja danas uradio, poziv vama i svima ostalima, da udružimo snage i da završimo jednu studiju koja će tačno pokazati. A mislim da iz priloženog lud može zaključi da treba odmah krenuti u realizaciju toga. Ali je potrebno ustanoviti korake, tajming i sve ostalo, to mora bude vrlo ozbiljno i sveobuhvatno, ne možemo i tako da donosimo odluke na prečac. Nego ovo treba da je ozbiljan pristup koji će dovesti do toga da svako svakom u ovom gradu bude objašnjeno sve, dinar tačno, predviđanja i projekcije i sve ostalo, tako bi mogao da donese odluku, ispravnu odluku, pardon, ispravnu odluku i da stekne jedno znanje neophodno da bi donosu ispravnu odluku. Jer suština i jeste u tome. Ne da ja vama pričam priču o tome kako ću ja da stvorim i ti da se kandidujem za kad se ja kandidujem za gradonačelnika, ja postavljamo ću sve reći. Ne, nego ovako, gospodo, nama nije ni bitno koje gradonačelnik je bilo ko. Hoće da radi ono što mi donesemo, kako se radi u Švajcarskoj. U Švajcarskoj to imate referendum i financijske referendume. Ne može niko ništa da uradi veći projekat bez da to izađe na referendum, da on objasni sve u euro, u centim i ako pogreši u zatvor. Znači, ne može da pogreši. Projekcije su takve, to se vidi i onda ljudi izlaze na glasanje, ako se izglasa, to je to. Znači, suština je u tome da mi ujedinimo snage, svi ovdje koji možemo u svakom koraku i da se borimo protiv toga. Podnećemo tu javno, opet poznat ćemo opet medije, naravno poznali smo, ali njima je zanimljivo da pišu malo o Ukrajini, o ovom ono, jer ovdje da zamažemo oči ljudima, samo da ne vide šta je, da ne razmišljaju puno. Ono te, pa će pričaju o ovom i ono. Znači, tako da, ljudi, od medije nema ništa, moramo da stvaramo alternativne medije. Kogo žele da se priključi radu 99, može da dođe, a 99 je platforma napravljena da sve građanske inicijative treba da dođu na njoj. Trebaju nam administratori, svi su dobro došli, naravno koji nisu, nemaju neke interese tamo. Tako da ako želite, imate tamo 99.org, tako 99%.org, kontaktirajte se preko nekog mailova, ljudi 99%, to smo svi mi. I nema nikakvog šefa, ili naređenog, nego svi treba budemo položeni svako da koordiniramo aktivnosti, tako da se solidarnošću ispomažemo. Izvolite. Ne znam koliko si pratio medije ovih dana, znači pominju se izgradnje 4 javne garaže u centru Beograda. To je bilo objavljeno na sajtu Beograd Info, šta god. Znači, Siniša Mali je i u predizbornoj kampanji to rekao, posle toga je najavljeno. Znači, 4 garaže, mislim da je u pitanju 1700 mesta u centru Beograda. Znači, da li studentski grad, studentski trg, izvini, i još nekoliko garaža koji su tu. I pominje se još posle toga 14 garaža u širem centru Beograda. Onda, ukinuto je, ja mislim, 400 zonskih mesta oko kliničkog centra. Znači, posle 17 časova je besplatno parkiranje na njima. I u garažama je smanjena cena za, mislim da su bili u pitanju biznis korisnici. Znači, postavlja se pitanje, to jest ono oni kažu, da je nedovoljno parking mesta u Beogradu, u centru Beograda, a opet smanjuju cenu parking mesta. Što je jako nelogično. Pa, ako znate da Fiat, ne postavljamo ni jedan deo ugovora sa Fiatom, i da svi pričaju Fiat, onda može neka paralela izvučena zašto. Ne, pa i to, a meni to liče baš onako malo i sad na populizam. Oni su sad došli na vlast i kao da jednostavno ne znaju šta će da urede i malo uvode neke mere koje nemaju veze sa vodom. Ne znam da si bio tu, ja sam vam pokazao. Ja sam pokazao rezultate studija, ovo su Svetska zdravstvena organizacija, ovo su Zdravstveni institut i Victoria Institut, sve renomirane, Evropska zajednica, sve su renomirane institucije i stoje Dresdenski univerzitet, odeljenje za ekologiju transporta saobraćaja. Troškovi automobilske infrastrukture u Beogradu su 5 milijardi evra godišnje. I to direktno, indirektno, ko zna koliko. 5 milijardi evra. Nama finansiranje javnog prevoza košta ispod 200 miliona sad. Nikad nismo uložili 3 puta toliko. Mi bismo uložili za 2/3 da smanjimo te troškove. Znači, mi bi ulaganjem od 300-400 miliona smanjili troškove za 2-3 milijarde. To je ono što ljudi ne shvataju. Na sud... Mi smo thinking to the converter, što bi rekli, na srpskom govori. Ovo je priča koju trebali da čuju ljudi koji
javnim administracijama koji upravo nemaju viziju, nemaju veze sa životom, šta znači zajedničko dobro, kako ga štititi, kako postaviti u centar politike i svega što se radi, dobrobit čoveka, da. Kvalitet života. Mi smo izgubili, nažalost, trenutno smo izgubili bitku sa tim. Znači, da, kako mi možemo da preokrenemo, da kanališemo energiju, da utičemo na te koji odlučuju. Evo, upravo ova diskusija, ova diskusija je pokušaj da to učinimo. Sad smo se skupili, ima tu raznih organizacija, raznih interesa. Suština u tome da se objedinimo u jednom zajedničkom cilju. Borba za javni prevoz nije samo borba za javni prevoz. Borba za javni prevoz je borba za kvalitet, bolji kvalitet života. Za slobodne ulice, za bicikliste, za rekreativce, za život, bre. Smanjenje buke. Ljudi, znate vidi koliki su troškovi zagađenja bukom. Probajte da stavite one tampone i da uživate jedan dan. Utiče na nervni sistem, razara nervni sistem. Buka razreda, to je lik u Srbiji, u Beogradu ne meri zagađenje bukom. Ili ga mere, tako da ga niko ne objavi nigde. Vibracije autobusa utiču na srce. Ja, kao da se bušimo beton na ulici. Mi smo drugi po redu utrču bolesti posle zagađenja. Po svetski zasnovni. E sad, imamo ono što je rezultat mog dvogodišnjeg intenzivnog istraživanja, to da su troškovi automobilskog zagađenja i saobraćajnih nesreća 5 milijardi, odnosno 3-5 milijardi evra direktno provereni u Beogradu i u osnovnim gradovima su nevrani, znači oko 1000 evra po svakom živom čoveku, plus indirektni ne znam koliko su, a troškovi javnog prevoza su 200 miliona. Ako povećamo, znači to je, ja sam konsultant 20, ovim poslom je 20 nešto godina. Ako vi uložite u nešto duplo i napravite model kako da vam se troškovi smanje, mi nećemo zaraditi, ali ćemo i zaraditi kod tim što ćemo smanjiti troškova. Mi na javnom prevozu ne možemo zaraditi tim što ćemo ga dati subvencionisati 100%. Ali ćemo uštediti na onoj strani milijardu i po, dve, tri, i dobit ćemo razliku od 2 milijarde koje neće da se odlivaju. Odavde. A one se sada odlivaju, jer mi moramo da platimo te bolnice, te, znači, kvalitet naše zdravlje je toliko uložen i ono bombardovanje, mi svim ostavim. To je strašno. Ali pravo stanje našeg zdravlja mi nemamo pojma. Te kad vi vidite koliko su to troškovi, shvatite koliki su to u stvari, koliko, zašto su toliki ti troškovi, zašto su troškovi lečenja, zašto ima toliko obolelih, zašto ovo, zašto zbog toga. Mi vozimo naj stariji automobil, duplo stariji nego u Evropskoj zajednici. Stanje puteva užas. Zagušen su gore, imamo transport robe, zbog tog transporta robe kroz Beograd, Beograd je jedan od najzagađenijih gradova i jugoistočne Evrope. To su nenormalne stvari. Vi smo rekli železnice, mi su benzinovane železnice. Zašto mi ne bi železnice isto učinili besplatno? Inako u tom vozu idu u Parizu. Zašto ih ne bi učinili posto, mi da finansiramo to i kažemo vi gospodo ćete da putujete od Beograda, imamo sada automobil, pa morat ćete malo više da platite. I odakle da finansiramo, prelivamo u ovu kasu. Sve stvar organizacije, ono što vam hoću da kažem, samo vizir. Apet je da putnički saobraćaj na železnici je vrtelj. I onda nema šta da se subvencioniše. Jedno što se subvencioniše je BG voz u Beogradu. Ne vidite. Kao najkoruptivniji primjer. I železnice, sve železnice. A u regionalnom smislu to je nula. Ne, sad je nula. Ali želite da se subvencioniš promet robe, bi bio mnogo smanjen da subvencionišemo promet putnika, jer s prometom putnika je roba. Svatite, mi sada subvencionišemo železnice, koliko postoje ja tu ne znam, nisam ulazio u problematiku, ali sigurno je preko 50%. No, ovo mogu odmah da sad, bez da sam vidio, da ti gdje taj novac ide? Zašto vozovi idu prazno? Zašto ljudi koji žive tim međugradskim prevozom koriste besplatno, ako su socijalno ugroženi? Čemu mi pričamo? Mi smo danas imamo pojedince koji su socijalno najugroženiji, koji ne mogu da izađu iz kuće. Zato što nemaju novac za prevoz. Da li to znači da ću, ja ako nemam novca, moram ti da odem, neću moći da odem u neku specializiranu zdravstvenu ustanovu zbog toga što nemam novca. Upravo sa vašim finansijskim stanjem je određena sloboda kretanja. Možete tako lepo prevesti. Znači, ne možete putovati u rodni kraj. I sve će biti više.
više. Ono što mi zaboravljamo također, mislim, ne znam koliko je ovaj podatak validan, ali do 2075. ja mislim da, da su neke procene da ćemo ne ostati bez fosilnog goriva. Ne, to su tako optimistične procene da to ne znači procene, da to ne znači. U smislu ljudi koji, navodno vode politiku, policy makers, ne znam kako bi, njima zapravo ide u prilog, znači da, da, se, da se menja paradigma u tom smislu na obnovljive izvore energije. Očigledno da to nisu vizionari, pa da. I ne menja. Šta ćemo da se ne javno pijelo jednostavno pitanje, on križu u kren. Hoću da kažem da, izvini, hoću da kažem da će nam sloboda kretanja sve biti ugroženija, jer je cena karte, cena goriva je sve, sve skuplja. Veća i veća. Mislim, od 2007-2008. kad se desila prva energetska kriza. Ja bih se samo vratio na trenutak na železnički saobraćaj, pošto si pomenuo. Cena prevoza za putnike u železničkom saobraćaju je dvostruko ili trostruko niža od cene u autobuskom prevozu. Prema tome, drumski prevoz je favorizovan neopravdano, bez obzira što je za železnicu putnički saobraćaj nešto što je za njih nužno zlo, na neki način. To tako kažu železničari, oni kažu da žive od kargo transporta, a ne od putničkog prevoza, i oni to rade samo zato što su obavezni. To tako može pitati bilo kog direktora železnice, on će ti to odgovoriti. Znači, to je malo apsurdno, ali to je tako. Ali železnica ima najveći kapacitet da može da preveze najviše putnika i po najnižoj ceni. A to se namerno ne radi zato što se dopušta da drumski saobraćaj, drumski prevoz profitira na tome. Samo kad je od Beograda do Novog Sada, recimo, išlo više vozova nego što sad ide, autobuski prevoz bi zamrao, bi se ugasio. Znači, ne bi postao uopšte. Ili prema Nišu. Ili prema Nišu. Da ne pričamo dalje. A neke veze železničke u nekih gradova uopšte ne postoje ili su ukinute, a nove se ne otvaraju. Znači, o tome mi pričamo, zato se mi borimo u ovom državu. Da, sistemska pljačka. Zato što je... Železnicu sastavni dio javnog prevoza. Ali favorizovan je drumski, automobilski, naravno. Znači, čitav lobi radi na tome. Međugradski pljačka. Da, jasni, da ne pričamo da zato i nema biogasa i zato nema toga, zato što se favorizuje nafta i gas. I sve drugo nema šta priča. Međugradskom prevozu nema... Još jednu stvar koju vam moram, na koju vam moram skrenuti pažnju. Vi, ne znam da li ste se bavili demografskim aspektom ove vaše priče. Koliko se ljudi iz provincije seli u Beograd? U toku je proces megapolizacije. Ljudi vam valja više ne isplati da dolaze u Beograd. Ko je od vas za Beograd na vodi? Ajde baš jedna anketa. Jer ima neko da je za Beograd na vodi? E, upravo mi se borimo protiv toga. Čekajte, nas neko pitao da li smo mi za Beograd na vodi? Da li je taj Aleksandar Vučić ili kako se već zove izgubio na tim nekim izborima sa tim projektom i sad on hoće to? Stvarno budale. Sad je odbude. Evo, da, nekog šta ćemo da dobijemo, kao šta on želi. Evo, naš predsjednik je bio uvaljen.